Dobro večer, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Poslanici političke partije Dosta je bilo, Branka Stamenković i Saša Radulović večeras u mesnoj kancelariji Božidara Adžije imaju tribinu na temu Kosova i Metohije. Da li je Kosovo i Metohija izgubljeno? Da li Evropska unija ima alternativu? To su neka od pitanja za moju večerašnju sagovornicu, a to je upravo poslanica političke partije Dosta je bilo, gospođa Branka Stamenković. Ona je istovremeno zamenik predsednika ove političke partije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala što ste ovde. Bolje vas našla. Otkud ideja zapravo da večeras organizujete ovakvu tribinu? Želimo da sa građanima direktno porazgovaramo pre svega o nacrtu zakona o Kosovu i Metohiji koje je naša poslanička grupa izradila i predstavila javnosti krajem septembra. To je nacrt, to je radni dokument. Mi želimo da dobijemo sugestije javnosti i tim povodom organizujemo razne tribine i okrugle stolove i rasprave širom Srbije, da bi nakon toga poboljšali taj nacrt pre nego što ga pretvorimo u predlog zakona i uputimo u skupštinsku proceduru. Šta konkretno predstavlja taj nacrt zakona o Kosovu i Metohiji? Šta piše u tom dokumentu vašem? Zakon o Kosovu i Metohiji koji smo predložili predstavlja praktično presek našeg Ustava i međunarodnog prava, to je rezolucije 1244, a za model rešavanja situacije na Kosovu i Metohiji uzima primer Danske i Farskih ostrava. To je jedno novo, kreativno rešenje, jedan potpuno novi pristup pitanju Kosova i Metohije, koji unazad decenijama negde čeka da na neki način bude rešen. I jedan od najčešćih argumenta koji se potežu zašto bi mi trebalo da to sad hitno rešavamo, čak i da negde priznamo tu nezavisnost Kosova, kaže se svejedno naš ustav ne važi na celoj našoj teritoriji. E, ovaj zakon rešava to pitanje i podvodi Kosovo i Metohiju pod ustavno pravni poredak Republike Srbije. Čekajte, objasnite nam to malo bolje. Na koji način je Danska rešila problem sa Farskim ostrvima? Evo ovako. Prvo, moram da kažem da shodno trenutnom međunarodnom pravu, Kosovo nije nezavisno, Kosovo i Metohija, bez obzira što su oni jednostrano proglasili nezavisnost. De facto, nezavisnost se dobija sa stolicom u Ujedinjenim nacijama. Što zapravo Kosovo i traži. Tako je. Dok se to ne desi, Kosovo je sastavni deo Srbije, tako kaže naš ustav i tako kaže rezolucija 1244. To može da se promeni samo na dva načina. Prvi je da Savet bezbednosti donese drugačiju rezoluciju, što su izuzetno male šanse da se desi kada uzmemo u obzir interese velikih sila koje čine Savet bezbednosti. I sad, pošto to ne može da se desi, drugi način na koji Kosovo može da dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama jeste da mi sami na to pristanemo. Da mi praktično se odreknemo Kosova i Metohije. Ovi svi razgovori u Briselu predstavljaju jedan pokušaj da se Srbija primora da uradi upravo to, jer se zna da u Savetu bezbednosti tako nešto ne može da prođe. Čekajte, ranije se pominjalo zapravo jedan sporazum koji bi trebalo da potpišu Beograd i Priština ranije, pre još godinu dana. I tim sporazumom bi Srbija trebalo navodno da se obaveže da neće blokirati zapravo članstvo Kosova u svim mogućim organizacijama. Uključivi Ujedinjene nacije. Pa znači, to je praktično zahtev da se prizna nezavisnost, da Srbija prizna nezavisnost Kosova i Metohije. I to nema da se desi. Ali ovaj briselski sporazum koji je potpisan 2013. godine, ne ulazeći uopšte sad u analizu ni koga je potpisao, ni zašto ga je potpisao, ni da li ga je trebalo potpisivati, samo činjenično stanje ako pogledamo, tu su nabrojane neke obaveze Beograda i neke obaveze Prištine. I kad vi pogledate sad, 6 godina kasnije, šta se desilo, Srbija je ispunila apsolutno sve obaveze sa tog spiska, Priština nije ispunila ni jednu jedinu. Govorite o formiranju zajednica. Formiranje zajednice srpskih opština je izuzetno važno pitanje za Srbiju, za Srbe koji žive na Kosovu i Metohiju i za drugo nealbansko stanovništvo,
Jer najveći broj Srba živi južno od Ibra, više nego na severu Kosova i Metohije, i zato je formiranje te zajednice srpskih opština bitno. Nedavno smo imali izjavu Hašima Tačija da oni nemaju nameru da formiraju zajednicu srpskih opština. Postavlja se pitanje zašto mi uopšte dalje učestvujemo, mi pregovaramo. Ali hajmo da se vratimo ponovo na vaš nacrt. Šta on konkretno podrazumeva? Šta bi to bilo drugačije nego što je sada? Upravo, znači, drugačije bi bilo to da bismo mi donošenjem tog zakona na jedan duži vremenski period smirili situaciju i olakšali ljudima i na Kosovu. Ali kako bi se smirili situaciju? Nije mi jasno. Jednostavno, tako što bismo, kao što je to Danska uradila s Farskim ostrvima. Nakon Drugog svjetskog rata, Farska ostrva su proglasila jednostranu nezavisnost od Danske. Danska tu nezavisnost ne priznaje. Ona smatra Danska ostrva svojom lokalnom samoupravom i donala je zakon u kome je Farskim ostrvima dala izuzetno visok stepen autonomije. Znači, Farska ostrva imaju svoju himnu, imaju svoj ustav, imaju svoju zastavu, imaju svoju fudbalsku reprezentaciju. Ljudi, sasvim normalno je promet ljudi i usluga na terenu, ali vi ako pogledate, državljani Farskih ostrva nisu istovremeno i državljani Republike Danske. Danska je članica Evropske unije, Farska ostrva nisu. Znači, to nam govori da i na evropskom kontinentu postoje vrlo kreativne rešenja za određene situacije. I sad, ovde često kažu ljudi, naše rešenje, naš zakon o Kosovu i Metohiji bi zamrzao konflikt. Je li to zamrznut konflikt? Pa ako je situacija koju Danska ima sa Farskim ostrvima zamrznut konflikt, onda je li... Vi dobro znate da upravo taj zamrznuti konflikt predlagala svojevremeno i Demokratska stranka Srbije i druge opozicione partije. Prekinuti pregovore sa Briselom, ostaviti stvari ovakve kakve su sada. Po čemu je sada vaš predlog drugačiji od ostalih i šta kažu ostale opozicione partije upravo na ovaj vaš predlog? Verujem da ste razgovarali na tu temu sa njima, jer ovo je suviše ozbiljno pitanje i potreban je veliki konsenzus. Mi smo obavili jedan vrlo konkretan i ozbiljan posao. Mi smo napravili jedan nacrt zakona koji... Tekst, dobro. Tekst nacrta zakona. Što niko nije do sada, dobro. Konsultujući se sa pravnicima, sa upoređujući praksu, obavili jedno veliko istraživanje. Mi imamo nešto konkretno u rukama što smo izneli na sto i naravno da smo pozvali. Pozvali smo... I poslali smo nacrt zakona i pozvali na raspravu o tom predlogu i predsednika Republike, i predsednicu Narodne skupštine, i predsednicu vlade. I sve relevantne političke opcije u Srbiji su dobile od nas kopiju nacrta zakona i poziv da uzmu učešća u njegovom poboljšanju. Da li su se odazvali? Pozvali smo, samo da kažem, i razne akademike i Srpsku pravoslavnu crkvu, da vam kažem, nezvanično svi reaguju izuzetno pozitivno na ovaj zakon, ali zbog sveopšte atmosfere u društvu, za koju pretpostavljam da su vaši gledalci te atmosfere svesni, jer svakodnevni život im se odvija u toj atmosferi, ljudi nisu spremni javno da istupe u podršci tog zakona. Ali kada dobijamo mišljenje, naročito nekih istoričara, akademika. Jel, ovo je, da vam kažem, ovo je izuzetno važno državno pitanje. Ovo nije stvar dnevne politike. Ovo prevazilazi sve političke razlike. Mi smo spremni sutra i sa vladajućom partijom i vladajućom koalicijom oni da preuzmu naš zakon i da ga donesu, mi ćemo to podržati. Zato što ono što se sad reši, to će nadživeti i mene i vas i našu decu. To je nešto što dugoročno ostavljamo potomcima i moramo da imamo jedan mnogo zbiljni državnički stav koji gleda jedne duže istorijske cikluse. Dobro. A samo jedna mala digresija. Da li ste uzeli učešće u onom unutrašnjem dijalogu o Kosovu i Metohiji s obzirom na to da je predsjednik Aleksandar Vučić upravo pozvao sve ljude da uzmu učešće u tom unutrašnjem dijalogu? Pa evo, ja čekam da se, pošto sam ja narodni poslanik. To je bila priča pre 7-8 mjeseci, tako. Kao narodni poslanik, ja čekam dan danas, evo ima 2,5 godine,
da u Narodnoj skupštini Srbije jedino i najvažnijem forumu gde se vodi unutrašnji dijalog o takvim pitanjima. Pa parlament upravo zbog toga postoji. Parlament nije 2,5 godine uopšte o tome raspravljao. O kakvom unutrašnjem dijalogu se priča ako se taj unutrašnji dijalog pre svega ne započne u parlamentu. Tako da plašim se da je ta cela priča o unutrašnjem dijalogu više bila za dnevno političke potrebe nego što se suštinski želelo čuti mišljenje svih i doći do najboljeg rješenja. Dobro, a kada govorimo o ideji o razgraničenju sa Kosovom i Metohijom, kako ste vi shvatili upravo tu ideju? Šta razgraničenje zapravo predstavlja? Pa pazite, ako se donese ovaj zakon koji smo mi predložili, po kome vi imate, znači, podvodite kompletno Kosovo i Metohiju pod ustavno pravni poredak Srbije, onda vi možete interno da menjate unutrašnju teritorijalnu organizaciju. I tako da ta, samo što se to onda ne zove razgraničenje, nego se zove unutrašnja teritorijalna organizacija. Ta priča o razgraničenju, inače, se pojavila, ako se sećate, iz nebuha, pre jedno mesec, možda nešto jače. Više. Da. Pre jedno 3-4 meseca. U neku ruku je otvorila prostor do tog trenutka. Mi smo išli, naša vlast je išla, sledila nemačko rešenje koje je krajnje crno-belo, mora da se u ovim granicama prizna nezavisnost Kosova. Vlast je pokušavala da nađe načina da građanima objasni zašto i kako to treba uraditi i da tako mora i da ne može drugačije. A onda se odjednom plasirala priča o nekom razgraničenju koja je nije dobila podršku Merkelove, ali je otvorila jedan novi prostor da se priča o nekakvim drugačijim rešenjima. Da. Ali koje su to drugačije rešenja? Kako ste vi to shvatili? Nigde nismo u medijima čuli koje su to konkretne rešenja. Pa, da vam kažem, ja se bavim ovim našim rešenjem. Mislim da je ono najbolje od svih. Što se tiče te priče o razgraničenju, dovoljno je da je otvorila prostor da se traži neko novo rešenje. Jer mi smo bili na jednom putu koji je bio plašen se... Sve za ništa. Sve za ništa. Je bio otprilike. Upravo tako. Da se sve poklomi... To stalno pominje Ivica Dačić. Da se ne dobije ništa. Dobro, i sada se otvorilo drugo pitanje. Što prema vašem mišljenju je dobro? Dobro je da se otvorio taj prostor. Ono što nije dobro je što se nigde ne može ništa čuti u medijima sa nacionalnom frekvencijom. Evo da vas pohvalim u tom smislu da se televizija Belami zainteresovala, da se malo detaljnije gledaocima, makar regionalne televizije, predstavi nešto o tom nekom trećem rešenju. Da. Kome si nije pričala. E sad, jasno je da Albanci svakako neće prihvatiti bilo koji predlog koji dolazi od strane Srbije. Ovde se otvara pitanje da li mislite da međunarodna zajednica i Sjedinjene Američke Države bi mogle dati podršku upravo za ovakvu vrstu predloga? Zamrznuti konflikt, poznati navoda. Ovo pitanje donošenja zakona je nešto što naš Ustav propisuje. Ustav koji smo mi 2006. godine doneli u sebi ima odredbu koja kaže da će se status Kosova i Metohije regulisati donošenjem zakona o Kosovu i Metohiji. Da. Naš Ustav, nas, Republiku Srbiju, obavezuje da donesemo zakon o Kosovu i Metohiji. Jasno. Znači, vi kažete to nema nikakve veze sa međunarodnom zajednicom, nikakve veze sa Sjedinjenim Američkim Državama. Sa druge strane, godinama unazad su nam političari govorili da pitanje Kosova i Metohije i Evropske unije da nije povezano. To nam je govorio i Boris Tadić, dakle, u vreme Demokratske stranke i u vreme, dakle, Srpske napredne stranke se to govorilo. A zapravo, prema vašem mišljenju, jesu li ta dva pitanja usko povezana? Kosovo, pitanje Kosova, pitanje Evropske unije. Usko povezana. S tim što moramo malo o Evropskoj uniji da porazgovaramo, jer ovde postoji među građanima Srbije, u većini slučajeva, nisu svi, ali postoji jedno mišljenje da je Evropska unija jedna bajka koje mi treba da težimo i kad u nju uđemo sve će bude divno, krasno i tako dalje. A umeđu vremenu Evropska unija se unutar sebe doživljava velike lomove, velike krize,
zbog toga što se izmetnula u nešto od čega nije počela. Evropska unija je počela pre svega kao ideja ekonomske saradnje, da se olakša promet roba, ljudi, usluga. A onda je vremenom krenula u jedan politički projekt. Od ekonomske integracije počela je da teži političkoj integraciji. I ono što je najvažnije je da unutar te Evropske unije najjača država ekonomski, Nemačka, je krenula da tu Evropsku uniju koristi kao poligon za sobstvenu ekonomsku i političku dominaciju. I sad, to je već izvrsno vreme unazad među članicama samim Evropske unije predstavlja određeni problem, izaziva određeno nezadovoljstvo. Mi sad imamo Brexit, izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, pre svega zbog nezadovoljstva pravcem u koje je ta Evropska unija krenula. Imate još članica Evropskih unija, ne znam koliko gledalci i vi ste ispratili, u Italiji se ovih dana dešava veliki jedan konflikt i sukob između nove vlasti, koja je došla u martu ove godine, i Evropske unije, to jest Nemačke prvenstveno unutar Evropske unije, oko budžeta i tako dalje. Svi se sećamo grčke krize. Da. Znači, evrozona, ulazak država u evrozonu, predstavlja, to je Varoufakis nazvao ludačkom košuljom za ekonomije malih zemalja. Jer vam onda iz jednog mesta u Evropskoj uniji diktiraju ekonomsku politiku, odobravaju budžete, vi gubite suverenitet. Znači, to se izmetnulo u nešto. Ono što mi očekujemo jeste da nakon što Velika Britanija izađe iz Evropske unije, dobar broj članica, naročito ovih koje nisu u eurozoni, kao što nije ni Velika Britanija bila, samo čekaju da vide kako će Velika Britanija proći dok se ona stabilizuje, stane na svoje noge i da će tu biti još izlazaka i da ćemo imati jednu paralelnu, drugačiju evropsku integraciju. Jel, mi smo deo evropskog prostora, mi ne možemo da težimo afričkim integracijama, mi treba da težimo evropskim integracijama, ali pre svega zbog evropskih vrednosti. Te evropske vrednosti unutar Evropske unije, ako pogledate šta Evropska unija radi ne u Srbiji, nego na celom Balkanu, mislim, evropski zvaničnici u svakoj predizbornoj kampanji dolaze i kažu Srbija ide u dobrom pravcu, a mi živimo u stvarnost koju živimo, u kojoj znamo da vlada medijska cenzura, da su proces izborni je potpuno izmanipulisan, da nema demokratije, da su urušene osnovne neke vrednosti, da korupcija hara na svim nivoima, od najvišeg do najnižeg. I onda vam dođe evropski zvaničnik i kaže Srbija ide u dobrom pravcu. Ako je to dobar pravac. Samo da zaokružimo, vratit ćemo se na izborni sistem i na borbu protiv korupcije. Vreme nam izmiče. Znači, vi se zalažete šta za evropske vrednosti, za neke dobre stvari, ali niste za to da Srbija uđe u Evropsku uniju. Zašto ste vi? Mi pre svega mislimo da Evropska unija ovakva kakva je sad neće potrajati. Dobro. I smatrate da je uzaludan taj put ka evrointegracijama? Taj put prema evrointegracijama, ta otvaranja poglavlja, ta pregovaranja, to je sve, kako da vam kažem, čardak ni na nebu ni na zemlji. Mi ništa od toga nemamo. Znate kako to na papiru sve izgleda lepo. Dobro. Mi donosimo neke zakone koje su u skladu s nekim EU direktivama, a u praksi se to ne poštuje. Zato što evropski zvaničnici zarad priznavanja nezavisnosti Kosova spremni su da okrenu glavu na drugu stranu i da kažu Srbija ide u dobrom pravcu, jer na papiru piše da ide u dobrom pravcu i mi u stvari ne vidimo da to u praksi ništa ne radi. Znači, i u tom smislu je pitanje Kosova i Metohije vezano za Evropsku uniju i evropske integracije. Između ostalog, vi kažete da treba, znači ne treba ići ka Evropskoj uniji, ali Srbija treba se priključi EFTA. Objasnite gledaocima. Pa EFTA je nešto što je... EFTA je prva jedna zajednica ekonomske saradnje u Evropi koja je postojala pre Evropske unije i tu je nju je osnovala Velika Britanija i tu su bile i pre svega njoj bliske zemlje, Danska i ostale. Norveška, Švajcarska. A onda su polako, jedna po jedna, nakon što su Nemačka i Francuska napravile dogovor o EEZ,
prelazile iz EFTA i to je sad se izmetnulo u Evropsku uniju. A u EFTA su vam trenutno ostale četiri države koje nisu članice Evropske unije, znači Island, Norveška, Island, Lihtenštajn i Švajcarska. Mi očekujemo da nakon što Velika Britanija izađe iz... Dobro, da kažemo da se javljaju i protesti tamo. Sada imamo one druge koji su zagovnici da Britanija treba da ostane i tako dalje. Podeljeno je to društvo. Podeljeno je društvo, da se videlo na referendumu. Nije referendum bio 70% za izlazaka, nego je bilo otprilike na granici 50-50. I naravno da ovi koji su bili protiv su, izlazka su i dalje protiv. Međutim, većina je glasala za izlazak i to će se desiti. Da, nemojte se to, mislim, dug proces, jasno. Velika Britanija je ozbiljna država. Kada krene u neki proces, ona taj proces izgura do kraja. Neodgovorno, oni nikad neće poreći volju birača na referendumu. To se neće u Velikoj Britaniji desiti. Dobro. Ovde se sada zaista, mislim da je Španija jako dobar primer upravo za nas i ono što se dešavalo u Španiji. Jer da li mi imamo dovoljno jak autoritet upravo među zvaničnicima Evropske unije da kažemo, evo, vi ste se odredili prema dešavanjima u Španiji, morate se odrediti na isti način i prema dešavanjima u Srbiji po pitanju Kosova i Metohije. Pa, Španija je jedna od članica Evropske unije koja nije priznala nezavisno Kosova. Znači, to je još jedan dodatni argument nama da mi pre svega treba poboljšamo svoju poziciju u tom razgovoru sa Evropskom unijom, što ovaj zakon koji smo predložili svakako čini. A jedan od drugih argumenta je da unutar same Evropske unije postoje zemlje koje nikada neće priznati nezavisnost Kosova. Ponovo se vraćamo na ono. Da, u Kataloniju. Mislila sam na ono što se dešava u Kataloniji. Dobro, ušlo. Ali dobro. Dajte samo da se vratimo, vremenem izmiče, izborni sistem. Evo, šta vi mislite konkretno o sadašnjem izbornom sistemu? Tu se sada otvorilo pitanje, dakle, i prelaska raznoraznih poslanika, dakle, u određene poslaničke grupe i tako, ali ste svakodnevno u Republičkom parlamentu. Imamo ovde inicijativu Nacionalna koalicija za decentralizaciju pokrenula inicijativu za izmenu izbornog zakona, jer inicijativa zastupa zapravo tezu da građanin Srbije treba da zna za koga će glasati, da glasa za ime i prezime i da negdje isprati da li se taj poslanik zaista brine o njemu i zapravo glasa u njegovom interesu. Tako je. I to je sistem koji nemamo, a koji rešava i jednu drugu veliku nepravdu u parlamentu, a to je da nisu svi regioni Srbije zastupljeni. Jer vi kad imate partijske liste, makoliko se trudite, nema baš i svake opštine u Srbiji poslanika u parlamentu. A kada bismo celu Srbiju podelili na 250 izbornih jedinica i u svakoj se bira po jedan poslanik, bili bi sigurni da svaki region ima svog zastupnika u parlamentu i onda građani tog regiona iz te izborne jedinice znaju tačno imenom i prezimenom kome, drugo, taj čovek te lokalne probleme dobro poznaje i može dobro da ih zastupa. Međutim, tu imate drugu jednu opasnost. Ja ne znam, ja sam skoro odgledala dramu, TV dramu Narodni poslanik Nušićevu. U to dobe bio taj izborni sistem. I to može vrlo lako da se izmetne i u to da lokalni šerifi potkupljuju, kupuju glasove i tako dalje. Znači, svaki sistem, i ovaj koji imamo sad, i taj, ako je samo ovaj ili samo onaj, nosi opasnosti. Mi se zalažemo za mešoviti. Postoji mešoviti sistem gde svaki region bi imao svog zastupnika, ali pola se bira na partijskoj listi, pola se bira imenom i prezimenom. I mi moramo da znamo da naša politička kultura je na vrlo niskom nivou. Za razliku od, na primjer, nekih demokratija koje postoje, više partijskih sistema koje postoje dugo u svetu. Mi postojimo tek 30 godina u ovom novom ciklusu, ranije nekad je bilo. Moraju mnogo jasnije da se zakonski odrede neke stvari da bismo se izborili sa trgovinama mandata koje imamo u ovom sistemu, ali imali bi ga i u onom, ako ih ne regulišemo zakonom. Trenutno poslanik je vlasnik svog mandata i to je pravilo u skladu sa evropskim vrednostima. Da bi taj poslanik odolevao pritiscima, lobijima, da bi bio... I tu se polazi od toga da je taj čovek, ako je izabran, ako se kandiduje, on moralan,
da je on pošten, njima u njihovim društvima rade mediji, ako on zgreši nešto, on će sutra biti na svim naslovnim stranicama da je nešto nemoralno uradio. Međutim, uslovi u kojima mi radimo su potpuno drugačiji. Vi imate da se razvlače poslanici po tabloidima sa potpuno od nule izmišljenim lažima i budalaštinama, ako je previše glasan u parlamentu i smeta, ne bi li se negde učutkao i priveo redu. Imate trgovinu mandatima, imate, to se cene, se znaju. Mislim da vam ne pričam. Tako da, to je osetljivo pitanje i mora dobro da se reguliše, imajući u vidu ne evropske standarde, nego situaciju na terenu u zemlji i tome da mi težimo tim evropskim standardima, ali da nam treba nešto umeđu vremenu da do toga dođemo. Tako. Zakon o finansijskoj podršci roditeljima, kako komentarišete ovo što se dešava u praksi? Pa to je bilo skandalozno. Mislim, to je naravno bilo u parlamentu i to smo žestoko kritikovali, sva opozicija i mi iz poslaničke grupe Dosta je bilo, ali ne samo mi, jer nam je bilo jasno da je sve to u dnevno-političke svrhe. Tada je to najavljivano da će imati po 10.000 dinara svaka žena koja se porodi. A sad kad je došao zakon u primenu, ispada da nije baš sve tako. Mi smo to tad u parlamentu znali i mi smo protiv toga se borili, amandmanima pokušavali da sprečimo. Međutim, građani to ne vide, ne prate ljudi parlamenta, oni to vide tek kad to počne, kad se sudare s tim. Kad se sudare sa tim u praksi. Meni je strašno, strašno žalosno da se takve teme koriste u dnevno-političke svrhe. To je opet, a natalitet je državnički problem i dugoročan problem koji moramo da rešavamo. On se ne rešava tako što ćete da plaćate žene da rađaju decu. Molim vas. Morate, postoji milijardu drugih načina da se, pre svega, da školovanje deteta bude stvarno besplatno. Ja ne znam kako naši gledalci, kako vi, ja sam u septembru istresla 13.900 za udžbenike, jedno dete imam, i sad u oktobru išao na ekskurziju 14.300. A onda mi je pre neki dan došao, treba mu za opšte tehničko, još 1.000 dinara. Znači, i sad ko zna još šta će da bude, tek smo u oktobru, drugi mesec škole. Znači, kad neko ima dvoje dece, kad neko ima troje dece, to su nenormalni troškovi. Vi ne možete, znači, treba samim tim što bi se sve te troškovi bi preuzela država, to je kad bi se to plaćalo iz budžeta, ti besplatni udžbenici, to bi bilo strašno olakšanje za porodice, da bi bio podsticaj. Mislim da je to jedan od načina, znači obezbijediti zapravo sve besplatno za decu. I vrtić treba da bude potpuno besplatan i svima dostupan. Onda imate drugih silnih nekih stvari gde možete... Ukidanje PDV-a na deču, odeću recimo, i hranu. Jer je to pitanje koje se otvorilo. Raznih načina imate koji su mnogo pravedniji, zato što onda od toga apsolutno sva deca i svi roditelji imaju koristi. Sad neko kaže, da, ali zašto ovaj koji puno zarađuje, zašto njemu da pomažem, njemu da bude besplatno? E, ali njemu onda treba uvesti porez koji će biti veći, pa će on tako, će se ta pravda postići. Mi sad imamo poreski sistem koji je katastrofa, u kome svi plaćaju najvišu moguću stopu koja ubija. Znači, to je nešto što ubija i zapošljavanje i razvoj malih i srednjih preduzeća i domaće privrede. Na koji porez mislite konkretno? Porez na rad. Porez na rad, dobro. 46%. Ali i poreze uopšte. Nama je potrebna jedna poreska reforma gde će se uvesti jedan progresivni sistem. I onda, iako svi imaju pravo na besplatne udžbenike, kada je reč o poreskim pitanjima, ovi koji više zarađuju, više i plaćaju. I više u budžetu učestvuju novcem od kojih će se kupiti ti udžbenici. Jasno, da. Hvala vam puno na gostovanju u Češnjoj emisiji. Hvala vam, pošto ste gledali, pratili ste emisiju Između redova, ostanite i dalje uz program Velemi televizije. Prijatno večer.